Preduzetnici i oni koji započinju posao dobili su informacije kako da dođu do podrške za dalji razvoj biznisa, kako da ostvare dobre poslovne rezultate, povećaju broj zaposlenih i doprinesu uspešnom poslovanju i opstanku na tržištu. Prema rečima Maje Virijević, menadžera sredstava za razvoj ekonomije i ljudskih resursa Regionalne razvojne agencije Jug, reč je o nekoliko programa podrške i aktivnostima koje se sufinansiraju. Koliko su zainteresovani za, recimo, nabavku opreme, pošto se neki programi odnose upravo na nabavku opreme, na uvođenje standarda, sertifikacija, resertifikacija, za one koji su izvozno orijentisani za izlazak na strana tržišta, dakle poseta sajmovima. Imamo i novi program od nedavno otvoren, to je program digitalne transformacije. On se konkretno odnosi na angažovanje konsultanata koji izrađuju strategiju za softversko, odnosno neko digitalno rešenje sa, recimo, nekim, da kažem, dostupnim digitalnim alatima. Javni pozivi po programima koji su predstavljeni otvoreni su do utroška sredstava. Programi podrazumevaju jednim delom učešće korisnika, a preostali iznos su bespovratna sredstva. Korisnici iz Pirotskog okruga su zainteresovani za ovu vrstu podrške. Zainteresovanost je, mogu da kažem, zadovoljavajuća, zato što su zaista programi tako prilagođeni i koncipirani da su uslovi, da kažem, eto, nezahtevni puno. S obzirom da smo, evo, mogu samo da kažem da je sad program u smislu nekog ograničenja jedino za te neka četiri sektora bio ograničen, pa smo tu malo negde dosta klijenata se javljalo za program konkretno sertifikacije, ali su samo četiri sektora bila obuhvaćena, što ne znači da je loše, opet su se forsirala ta neka četiri aktualna, da kažem, sektora. Što se tiče interesovanja, kažem, dobro je za ovu godinu. Mi nemamo sada neki presek koliko je to sredstava utrošeno, zato što to obično imamo na kraju godine. Prisutnima je predstavljena i Evropska mreža preduzetništva. Ova mreža pruža usluge malim i srednjim preduzećima u internacionalizaciji poslovanja, podršku u pristupu finansiranju, podršku programima i fondovima Evropske unije i informisanju o propisima i pravilima Evropske unije.